mislim da ne postoji čovjek na svetu koji voli da ratuje, posebno ljudi koji su zasnovali porodicu, pa znaju kakva je odgovornost za to. Mi, kod nas je poslovica ko volao da ratuje, ratuje volno se u glavi. Tako da sa Srbima više, u Srbiji neće više naći partnera za rat, isključivo za mir i za dobre odnose. Međutim, znate kako je, sve je moguće, uvek treba razmišljati o tome da negde postoji neka luda glava, s tim što ja mislim da je NATO shvatio koliko je bilo besmisleno, koliko je bilo zločinačko i to bombardovanje Jugoslavije 99. godine i da mu ne pada na pamet da bilo kada i bilo gde ponovo napadne Srbiju, zato što mi nismo pružili nikakav razlog, zato što sada više nema nikakvog ni opravdanja kojim bi svoju savest pravili. Dakle, mi smo zemlja koja je učinila najviše za mir i stabilnost na Balkanu, mi smo zemlja koja održava odnose, dobro odnose sa svim zemljama u svetu, a oni koji zaostaju za nama, očigledno je pokušavaju na neki drugi način korišćenjem svojih patrona ili nekih zaštitnika da stignu tu razliku, ali ta razlika stiže radom, a ne pretnjama i ne oružjem. Nama je novac potreban da toliko toga u socijalnim programima uradimo sa svojim građanima, a ne da kupujemo oružje. I mislim da je situacija u Srbiji takva da smo svi svesni da je rat najveća ludost i da samo treba da budemo oprezni da nas nešto ne bi iznenadilo.